Zdravstveni centar Srbije, nevladino neprofitno udruženje sa sedištem u Kruševcu, osnovano je 12. maja 2017. godine. Udruženje je osnovano radi ostvarivanja ciljeva oblasti održivog razvoja, ljudskih prava, međunarodne saradnje, humanitarnog rada i naravno da se promovišu turistički i privredni potencijali Srbije. Gost emisije Srbije i svet je Daniel Dačić, koordinator Razvojnog centra Srbije za medije. Dobrodošli. Hvala što ste me pozvali i dobar dan. Puno razloga da pričamo na fenomenalne teme koje Razvojni centar Srbije radi, ali krenut ćemo najprve od toga ko su članovi Razvojnog centra. Članovi Razvojnog centra su sva fizička i pravna lica koja mogu da doprinesu razvoju Srbije i njenih gradova. Kao što ste i rekli na početku, obuhvataju oblasti privrede, poljoprivrede, zdravstva, humanističkog rada i mnogih drugih delatnosti. Tako da ti projekti su veoma interesantni i ujedno i Razvojni centar Srbije jedna od karakteristika je da može da doprinese umrežavanju sa kolegama iz zemlje i inostranstva i razmenu iskustva da pruži, što značajno doprinosi usavršavanju znanja. Koje oblasti obuhvataju, odnosno koje projekte sve obuhvata Razvojni centar Srbije? Pa da, kažem, upravo te projekte iz oblasti privrede, iz oblasti ekologije, često smo imali akcije Zdrava sredina, recimo Zdravi ljudi, gde smo spojili ekologiju i zdravstvo, obično u nekim mestima gde ne postoje ambulante, gde radimo te neke preventivne preglede u saradnji, naravno, sa doktorima, sa ljudima koji su zaista kompetentni za određenu oblast iz ovoga puta ekologije i iz zdravstva. Radili su se pregledi, znači, srca, naravno, pregled krvnog pritiska, merenja šećera u krvi i mnogi drugi. Bili su tu i nutricionisti, pa smo radili savetima nutricionista i stomatologa, pomogli stanovništvu tog kraja. Jedna od tih akcija je održana, čini mi se, 4. aprila, a bilo je i mnogih drugih akcija. Dobro. Mi znamo da poslednjih, da kažemo, par meseci ili godinu dana, glavna tema je ekologija i zdravstvo, ali vidimo da ste vi tu da pomognete i stručnim ljudima, ali i naravno u delovima Srbije gde je pomoć neophodna. Pa naravno, sigurno, Alfa i Omega praktično Razvojni centar Srbije je Dalibor Trifunović i ako je u pitanju znanje i kvalitet, on je izuzetno dobar za procenu tih kvaliteta i tu dolaze ljudi pre svega koji su kulturni i koji imaju potencijal i znanje. A znamo ako je kultura jedno zgusnuto iskustvo, ono oblikuje ličnost, pogotovo što daje već isprobana rešenja za mnoga životna pitanja. I tu ljudi koji dolaze u razvojni centar, oni mogu da pomognu i mladim ljudima, a u okviru već tih situacija imamo omladinsku mrežu. Tu su mladi ljudi koji žele da se usavršavaju, koji žele da prošire svoje znanje i da napreduju, naravno, jer bez njihovog napretka nema ni napretka Srbije i gradova. Koje mogućnosti Razvojni centar Srbije pruža mladim ljudima? Pa sigurno je da pruža mnogo lepih mogućnosti. Ja bih samo rekao da u svetu koji se danas tako brzo menja, više nije toliko bitno šta znamo, jer naše znanje je često zastarelo, već je važno koliko brzo učimo. Znači, pruža im da brzo uči. Pruža im da brzo uče, da u svakoj oblasti koji ih posebno zanima iskažu svoj kvalitet i da nađu sebe. Samim tim na neki način pokazujete šta znači timski rad među mladim ljudima. Tako je, kao što je recimo imala i naša reprezentacija u Portugalu na stadionu čuvenom reprezentacije Portugalije, gde je taj timski rad ispoljila pod vodstvom našeg dirigenta Dragana Stojkovića. Tako i mi ovde se trudimo da timski rad više znači mi, a manje ja, i da jednom saradnjom i jednim kvalitetom, jednom drugarskom pričom koja je garancija vrhunskog kvaliteta, doprinesemo da mladi ljudi naprave zaista taj neki prvi korak u svom obrazovanju, ne samo obrazovanju, već i u svim nekim segmentima koje nudi taj naš razvojni centar Srbije, a sedište naravno u Kruševcu, imamo 32 razvojna centra širom Srbije. Odlično. Sad ćemo ponovo da se vratimo na sport, sa obzirom da ste vi profesor fizičke kulture i obrazovanja, pa hajmo sada da vidimo poruku za vaše kolege i savjet kada su u pitanju sportske aktivnosti.
Da, sigurno, sport je jedan organizovani sistem telesnog vežbanja kojim se teži i usavršavanju ličnosti i postizanju maksimalnih sportskih rezultata, a fizička kultura kao deo kulturnih vrednosti, znanjima o tom telesnom vežbanju i u okviru svih svojih područja, i sport, i fizičko vaspitanje, i rekreacija, treba da omogući tu transformaciju ličnosti od stvarnog u moguće putem fizičkog vežbanja. I upravo je to moja poruka, da nađu sebe u nekoj grani sporta od malena, ipak iz porodice sve potiče, da ih polako roditelji uvuku u sport na jedan zdrav način, bez nekog napora preteranog, nego da učestvuju tu onako sa strane i tu se već iskristališe za sport šta će biti i kojim će se sportom dete baviti. Sigurno je da postoje i mnogi sportovi, a Kruševac je, pogotovo ja ističem Kruševac kao grad, jer je u poslednje vreme mnogo, mnogo izgrađeno sportskih objekata i mi smo imali veće rekreacije, a znamo da je ovaj rekreacija se u najširem smislu reči može odrediti kao to neko naučno područje, koji u osnovi za predmet proučavanja ima čoveka u njegovim različitim vidovima potreba i interesa, koje polaze od same biti čoveka, naravno, i koje su uslovljene od strane savremene tehnologije, savremenih načina života i rada. Znači, mi gledamo praktično interesovanje, merimo interesovanje dece, merimo šta žele i šta možemo da im ponudimo, na osnovu toga i pravimo te sportske objekte i gradimo. Interesantno je da taj fudbal, koji zaista predstavlja najmasovniji sport, da nije on baš samo primaran, nego imamo i kraljicu sportova, atletiku, izrađeni su tereni, imamo atletski stadion gde se već održavaju takmičenja, imamo naravno terene za male sportove, non stop se otvaraju neki novi mali tereni i tako sklanjamo i dečicu sa ulice, jer njihov osmeh je nam je u ostalom i najbitniji. Znači, to je jedna poruka da se bave sportom. Ja volim aerobni sport inače, trčanje, vožnju biciklom, plivanje, jer se aerobik odnosi na mnoštvo vežbi kojima se stimuliše i aktivno srce i pluća tokom dugog vremenskog nekog perioda koji je dovoljno dug da može da dovede do korisnih promjena na telu. Znači, meni je to nešto primarno, da se na početku isforsiram, možda je grubo rečeno, ali da se, eto, upravo na taj način krene sa nekim tim lepim sportovima gde će značiti mnogo u zdravstvenom smislu deci. Apsolutno, na neki način razvojni centar motiviše mlade ljude da se bave aktivno sportom, da se vrati ono možda i pravom sistemu, da kažemo, vrednosti s obzirom na današnjicu i kako se mladi odgajaju, ali to ćemo nekom drugom prilikom. Mi moramo pohvaliti i vaše humanitarne akcije, ali da vidimo koje još druge akcije razvojni centar sprovodi. Pa da, to su mnogi akcije, zaista, uglavnom se radi o zdravlju nacije, o zdravlju ljudi koji žive u gradovima i to je nešto što je primarno, pogotovo i u ovo doba, da kažem, još korone, koja, nadam se, polako odlazi i puno je ljudi koji su uplašeni za svoje zdravlje i mnogo im znače savjeti. Mi imamo, naravno, da kažem, svaki centar ima svog predstavnika, svog koordinatora, imamo i predstavnika za zdravstvo, imamo predstavnika koji vodi računa o zdravlju građana i možemo da kažemo da sa uspešnošću zaista to radimo, da i savjetima i akcijama raznim davanja krvi, evo imamo akciju zaista za Katarinin sigurniji korak, može da se pošalje na 1160 i na 3030 poruka, i tako ćemo pomoći devojčici koja se rodila bez leve noge, koja je imala protezu i ima i dalje, ali od svoje 9. godine, s obzirom na teškoće i razne prepreke koje ponekad izgledaju i nepremostive, znači uzbrdice, nizbrdice, pa kada je sneg, ona zaista teško ide i to, ta proteza ne može da izdrži to koleno i zato joj treba proteza koja se pravi u Nemačkoj, modernija, bolja, i mi se nadamo da će uspeti Katarina da se izbori, jer naša neka, da kažem, deviza je i da ćemo se uvek boriti za mlade ljude i za sve ljude u ovoj državi. Prema tome mislimo da je to jedna dobra akcija i to je nekako sad ono što je primarno, trenutno za Katarinu, a i organizovali smo i mnoge utakmice u hali sportova za prikupljanje sredstava. Takođe,
ne samo po školama, već i mnogim radnim organizacijama pravimo lepe akcije gde je ta humanost na delu. Rekli ste mi jako lepu rečenicu, to je da se borite za sve ljude u ovoj državi. Kako naši gledalci mogu doći do vas, da li za savjet ili da budu vaš član? Pa, trebaju da se obrate, da dođu u sedište Razvojnog centra Srbije u Kruševcu i da se jednostavno da potraže, eto, ja kažem opet, Dalibora Trifunovića, koji je čovjek uglavnom odgovoran za prijem tih ljudi, i da se jednostavno opuste kada dođu, da ispričaju šta žele, šta ih muči, šta bi voleli, koji potencijal imaju, jer tu su ljudi sa širokim spektrom interesovanja, sa nekim problemima ovakvim, onakvim, ali i sa nekim sjajnim idejama. Idejama koje mogu da pomognu svima da prošire svoje znanje. Upravo je ono što sam na početku pričao, da je to nekako najbitnije. Recite nam, koje su sve mogućnosti Razvojnog centra Srbije? Pa kažem, jedna od mogućnosti koji Razvojni centar Srbije pruža jeste umrežavanje sa ljudima iz zemlje i dijaspore pogotovo. I razmjena iskustva sa tim ljudima koji nam mnogo znače, jer dolazi do usavršavanja znanja, a oni su ipak naši ljudi. Kako je odaziv dijaspore? Odličan odaziv, imamo zaista perfektnu saradnju, očekujemo još veću u nekom narednom periodu, s obzirom da smo počeli 2017. 12. maja, kada inače slava Razvojnog centra Srbije Sveti Vasilije Ostroški. Pokrivate 32 oblasti, samim tim i ne sumnjamo da ćete pomoći svim ljudima. I u nevolju je samim tim pomoći što da ne za neko očuvanje, kulturu i tradiciju i za neki projekat. Da, sigurno i za projekat. Ja opet ponavljam, oni koji ne znaju neka uče, a oni koji znaju neka nalaze zadovoljstvo u tome da se podsjećaju, neka dođu, dobrodošli su da uradimo lepe projekte za naš narod, za našu Srbiju koja nam je najlepša i da svi kasnije sa jednim osmehom pogledamo šta smo uradili, koliko smo doprineli, da naša deca, naša omladina i naši ljudi budu makar srećniji i da osete tu toplinu koju pružamo u Razvojnom centru Srbije. Ujedno, ja mislim da je to jedna lepa i poruka za sam kraj razgovora, a to je da svakako možemo i želimo svi da budemo srećni, a mi vas možemo potražiti i Kruševac, Razvojni centar Srbije. Hvala vam puno na razgovoru i mi vam svakako puno želimo i dalje uspeha u radu i da na lep način promovišete Srbiju kako ste i do sada radili. Hvala vam puno. Timskim radom do pobede i želim vam puno uspeha i vama u radu, naravno, i hvala vam puno. Hvala vama.